I pozdrav svima ljudi, Jovan ovdje. Danas igramo Minecraft, sa nama je Taša ili Filip. Filipe? Da, tu sam, evo, penjem se po drveću. Evo, ja sam iza tebe. Opa, cupa mala, dođi. Opao sam! Šta? Ljudi, gdje ste? Jovane, šta ćemo da radimo danas? Ajmo prvo da napravimo neku kućicu, malu kućicu. Ajmo, sjeci drvo. Inače, šta radiš ti? Ništa, brate, evo sjećam drvo i tako, šta radiš ti, Evo, cepam panjiš. Elaš! Znaš šta se desilo kad sam poslije 2 dana igranja Minecrafta po cijel dan? Znaš šta se desilo kad sam izašao napolje? Šta? Samo sam rekao vidi kako dobra grafika. Da još jednog lika. Bre, dolazi čovjek, kaže ljudi, 2 dana sam igrao Minecraft i kad sam izašao napolje samo sam primijetio da nema kockice. Bre, i tako? Jesi ti vidio devojku Saše Matića? Nije ni on. Joj. Ajmo da krenemo. Jovane, A? mogu ti kažeš? A? Udaći za mene. Može. Ja ću reći da. Dođi. Dođi. Dođi ti ljubići kapatak. Inače, mi igramo na serveru, koji je biš ovo server? Nemam pojma. Čak. Nemam pojma. Šerpa, tako nešto. Šerpa, tiganj, nemam pojma. Tiganj. Elen to glup. Pa dobro, otkud znam, zaboravio sam kako se zove. Koliko ovdje ide? 1, 2, 3. 3. O, što sam dobar. Jovane, našla ti liši odrvo ovdje? Nemam pojma, sjeci. Čekaj bre, šta sam radio sad ovdje? Ajmo sad idemo isto ovako, u fazonu nekom. Sad idemo ovamo. Tu. Ja, hajde bre. Šta, kuća, pa dobro? Moram napraviti neku sikiru. Inače, mi smo dobili stvari malo pre, ali smo ih pobacili, pošto ne bi bilo preživljavanje. A to? Inače, ovo je Minecraft preživljavanje. Imaš u breze, daj mi breze, daj Džive, daj, to te volim, daj. Ja ću napraviti malu kućicu ovdje za mene. Ne, kako ćeš? Malu, 4x4. Mala soba 2 sa 2, a u sobi ti ja. Op, dobra. I čovječ kako komplikovano. Sad ćemo da izmišljamo nešto, inače ljudi, ja nisam baš stručan za ovo. Pa nisam ni ja, ali dobro. Evo, malo se zezamo, igramo se. I što fali odmah, da objasnim? Ništa. I sad... ovako ćemo. Ne valja. Pošto ne mogu da pravim baklje, nemam svega što mi treba, ostavit ću malo više svetlosti tim uzorki. Šta se radi? Ja ću živim za togo, ne mogu da pravim kuću. Oprema, niska šatra. Nestalo mi drvo. Šta radi bret? Jovane, mislim da vidim nekog. Šta? Nek dođe Mislim da vidim nekog. Nek dođe. A gdje ga vidiš? U tvojim gaćama. Ha, normalno. Mu, dođi vamo, Mu. Sad ćete. Inače, smo mi ranije snimali na ovim serveru. Vidi ga kako beži ova krava, jebot. Teč. Vidio kako bega krava. Neste. Dobro, beži od voline, ajde, šta ti? Opa, dobio sam pare. Jaj. Aj. Tamba. Gdje mi je prozor? Postavit ćemo tako. Tu? Tu? I ovdje ćemo. Tu? Ovo će bude moj ukras, tako ja. Nema da mi sadiš cveće ko bogate malo. Vidi.
Klošaru. Klošaru. Čekaj, A ti si klasičan klošar. treba nam breze. Treba nam brez. Meni treba sikira. Pa napravi, brate, napravi to. Joj, vidi. Aj, aj samo. Sada. Aha, ovdje. Čekaj, Idemo. ovdje smo jedan napravio sam ostavili, pošto ovo nije baš isto. Jeste čovječ. Ovdje jedan ostavili. Što je, brate, ovo? Jazavac? Nijak, brate. To je Ne. pacov od po kile. Je. A? Ajde bre. Pomešao sam svinju i šta sam još pomešao? Ne znam. Brate, Filipe, dođi vamo. Dođi vamo, čas. Dođi dole. Čekajte. Dođi da ti pokažem nešto. Dođi. Evo. Vidi me. Dođi sa mnom. Dođi. Kaži. Dođi vidiš nešto. Ajde. Aj ček, pogodi šta je ovo. Molim? Pogodi šta je ovo. Cvet. Jok. Ne šta je? Kanabis. Aj da duvamo. Ajde. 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 Treba će mi ovo cvijeće da ga sušim na tavanu. Šta ćemo posle? Jovane, A, ovo ti je žena. gdje? Dođi da ti pokažeš. Neka krava, verovatno nešto. Krava. Nemaš bre veze sa svezom. Veze s vezom ti nemaš. A stavljam još jedan red gore ili opa? Može breze. Tri padne, ja. Tak. Što je brzo, to je kus. Dobro, da ne smara malo sad. Znači, gdje sutra u školu? Aha. Ja ne mogu, dosadno. Lažeš. Ozmak kaže da mu je dosadno u školi. Njok. Aj radi ti dole to gore, a ja ću ovo dole. Oba. Pa ja nemam dovoljno. Pa dobro, idi seci, nemam ja. Pustano. Jebi ga, brate. Takav ti je horoskop za danas. Idemo. Ajmo. Ih. Ljubi tata. A da, ja jesam obećao da ću da radim sa facecamom, ali iskrslo mi je nešto pa sam morao kupiti nešto drugo. To je sad moja intima, to ne mogu davati. Šalim se. Morao sam skokati sve barem. Uti. Šta ba, pa morao sam jebiga. Iskrslo mi. Morao Šta sam si morao? Pa morao sam da te kupim malo i ja da varim sa drugovi. Nije fora samo oni. Razumiješ da je pravim društvo. Šalim se. Jesam obećao sa facecamom, izvinite, ali dobro, bit će i toga. Imaš jednog nik sa zizu? Znam. Vidio sam ga ne. Gdje u Topoli, majke ti? Aha. Aha, sigurno. Da ti kažem ovdje. I šta ti kažeš? Gdje si Damjanoviću, brate? Viš kaže, otkad se nismo vidjeli. Joj, a ja sad popim jedno piće, znaš. Sigurno. A, pobio sam na kafu. Laž. A šta ti piješ kafu? $2 ustane, pijete kafu, a? Oooo. A vi srednje... Jok, brate, mi samo. Šalim se. Gledaj ovo. Ja fepem dova. Jesi završio gornji deo? Nisi. Još? Evo, ja još malo završavam. IP od servera ćemo staviti u deskripciji, tako da možete igrati sa nama. Moj nik je Đorđević, a ovog debila ovdje Mrtaša, drago nam je. Kako šikurac? Drago mi je. Joj, ja se smručilo nešto jebote. Čekaj, od tvoje će samo da bude ovo, a moje ovo. Hvala, čao. Belog pacova ne vidim. Molim? Ni belog pacova ne vidim.
Aha. Ajde bre, hoće ti da ovo praviš? Evo ja ću. Molim. Jesi? Tu sam te, tu sam. E sad, šta ćemo sad napraviti čestove? Treba nam čestovi i treba će nam... Ajde, Ajde, peticu. Stvarno? Da! No. Napravi često, ja ću peticu. A napravio sam 4 za mene. Čega? A, neke. Ajmo malo kamena! I čovječ, vidi pećina ovdje jebe. A staklo, idemo malo topiti pesak. Idi ti kope pesak, a ja ću malo kamenja ovdje da vadim. Jesi gledao Bejnog? A, muda. I čovječe, koji je mrak? Znaš po čemu si isti, Lazovica? Ko? Obodvojica će se ćelavi. I obadvojice smo Jovan. Pa i obodvojica se Jovan i obodvojica nema krvan. Dobro, ti imaš... Šta? Pa ja imam kosu, šta lažem? Ja ladno ne znam gdje sam. A ja plivam. E da, treba će nam malo drva. Ma nemaš gdje da nađeš. Pa dobro, znam. Ajde, nešto pesnice neki. Evo, dolazi. Da nakopneš malo, čekaj. Da, kao što sam napisao na mojoj Facebook stranici, tu me možete pratiti, drago mi je, napred kažem. Šalim se, na kanalu će se snimati, da napomenem još jedan put, igrica. Ili ti gameplay. Šalim se. Naravno, snimat će se i to, nemoj da zaključavaš, zaključuj za mene onda. A on prvo ne kako se zaključava. Ne znam kako. Snimat će se gameplay, snimat će se tutoriali i snimat će se... Šta je još snimao? Ne znam šta sam teo kažem. Evo. Kriterij, ajde bre, šta je? Treba mi drva, brate. Daj mi se kerč. Ma sek. Pa ne bre to. Ljudi, znate vi kako se zaključava? A možda te, čekaj. Možda kuci privati, ko srda privati? Nasrta privati. Da opetaj. A ja onda ne. Sad ću ovo patko, mir, ko bož. Tako kaš pička ti mati. Ne private bre, izvini, lok. LOCK za nepismene, kao što si ti. Lotski, nije lotski, Gdje je drvo ovdje? Lotski. Ako neki od subscribera želi da igra sa nama, može se javiti na moj ili na Filipov Skype. Drago nam je napred. Je to on trebao? Bićemo počastovani. Claimuj. Daj mi pesak. Čest. Sam. Ti najglavniji deo kuće nisi napravio. Joj. Ku? Ti. Šta? Vrata. Vrata, naša su vrata. Ali sve moram ja. Vrata u tvoro. Imaš ti neki problem, a? Ima. Ajde ga rešimo. Evo je te kako me sad. Ajde ga rešimo, a? A? Ajde, sad ću ti kikujem i da se vidim. Ajde. Da. Ajde dođi live ako smiješ da se biješ. Molim? Ajde dođi live. Uživo, brate. A? Šta već vidim kad sam te već bio. I šta je bilo kad si se probudio? Pa ne sjećaš se pa sam ti polomio nos. A to je od tebe! Ja nisam znao. Pa sad znam. Čovječe mi... kako mi je sad drago što znam od koga sam polomio nos. Ko mi je u stvari polomio? Ne mogu ti opišem ko... Kako se pravi ona vratanica? Znaš ona vratanica što je gore dole? Okno?
Molim? Okna? Da. Nemam pojma. Pa tako nekako, nemam pojma da se tačno. Šta? Šta radiš Lepo nakon? staviš. Peć ovdje, brate, kuhinja. Tako? I ne seri, fali mi jednu staklu. Idem ja tražim porcu. Jede, još malo, još malo, još malo, još malo. Ovco, ovca. Pa ne može se spava na serveru. Molim? Ne može da se spava na serveru. Pa ja neću spavam. Nego šta ćeš? Da napravim krevet. Ja, ne, ja. Evo ne. Ajde, pošto si ti tako šmeker za ovce, može mi radiš neku? Ne seri. Sam se. Ajde bre, dođe s neki krave. Zajebo sam se. Šta si u proskupnju? Devica? Ne, brate. Ja sam lav. Ja sam lik. To je ništa drugo nisam ni očekivao. Jedi ga ona. Jedem ti polno. Da. Ajde bre, gdje su ovce? Pijete Što me nerviraju ove ovce? Taman. Koji ti mene ne još pa nikom ništa. Od 8,5 srca, ej. Lažeš. Bol sam neku provalio. Šta je bro? Prisur. Napravio sam ti okno. Dobro bre, ima li ovdje ovca neka? Sad će ti suzanaš kako? Šta je ovo ruža? Nije. Šta je bre? Kanabis. Jesam, slača. Koja je ruža bre? Ma slača. Evo je minijaturna džungla, pogledaj. Ozbiljno? Da, te pase pogledaj. Ne mogu. Zato što nisam setio kom ovdje. Piramida. Pićo, fali nam još jedna bakica. Kokoška ima, koliko hoćeš, a mojih ovaca nije. I kokoška, jedan druga. Šta je ovo? Kopni boko. Vidim nebo. Na nebu. Stvarno? Ja ti kažem. Ti si kralj. Hvala. Majke mi. Ajde, gdje su prve ovce? Dolazi bre vam. Evo je! Gdje si? Dobio sam jednu belenu rve. I on kakav je ono zir čoveč. Budal. Dale. Ovca, dobra. Evo je srednja minijaturna džungla. Srednje minijaturno, a? Ajde bre, dolazi ovamo da odjavimo klip ko ljudi. Našao sam pričupnu. Bravo majstor za tebe. I dolazi bre vamo. Evo, tu sam. Gdje si ti? Šta tamo? A gdje si ti? Čekaj. Ja sam iza tebe. Dođi bre vamo ti. Aha. Dođi da odjavimo ja i ti lepo klip, pošto smo kuću, može se reći, završili, pošto nam za krov treba kamena, ali to dosta, pa ćemo u narednoj epizodi. I ljudi, to bi bilo to za ovu prvu epizodu. Pozdrav! Ćao! Pozdrav! Ćao!